Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan. Da se javim. Nešto sam bolestan, prehlađen. Prehlađen sam i bolestan. Znači, prehlađen sam i bolestan. Prvo me grlo ubijalo, upalo grla. Sad je počeo nos, jel, da izbacuje. Tako da, išao sam danas i na posao čak na 36, 37 stepeni sam radio do 1 sat. Jel? I onako, kad sam došao kući, legao sam da spavam tek nakon sat vremena i 15 minuta sam negdje došao kući. Dugo se putuje, ali dobro. U današnje vreme je bitno imati posao, je tako? I bolestan moraš raditi. A kako sam se, prehladio, to jest ne prehladio, nego zarazio sa virusom, ne sa ovim COVID virusom, nego sa tim prehlada. Pa tako što je prešlo sa onih ostalih tamo žena na mene, oni ne nose masku, ništa, i pređe to virus na mene. Oni treba da ostanu kući, ko je bolestan treba da ostane kući, mada ja sad idem na posao, a ne bi trebao, ali šta da radim, neću da izgubim posao zbog tamo prehlade neke. Kao što možete da vidite, moji brkovi su na mestu i prezadovoljan sam sa brkovima svojim. Malo mi je ovdje brada izašla, to ću obrijati i možda čak budem video neku ekipu, ali to je sve omladina. Ja ne bi sa omladinom baš to 20-25 godina, ja već ulazim u 30. Ušao sam već, nisam ušao u 30, ali ulazim polako. Znači, tako neke već žene, ne devojke, žene me interesuju i valjda će se naći neka koja bude htela. Zna se šta. Šta još da kažem? Pa nemam stalan posao još uvek. Morao sam nešto da uzmem jabuke, da berem i to. Koliko imam do sad? 3 dana, ja mislim. Ovo je 4. ja mislim. Znači, 1800 puta 3. 6000, tako negdje, 6500, ne, 7000. 7000 već imam. Šta ću za te pare kupiti? Pa, kupit ću za hranu, šta drugo. Ko ne jede, taj je lud. Ko štedi na hrani, taj je lud. Tako. Malo me vozač neki tamo traktora zajebavao na poslu danas. Ali dobro, to je moj posao. I šta još da kažem? To bi bilo to. Vidimo se u narednom klipu. Pozdrav!